Dobrodošli u novu epizodu Ajmo da rešimo podcasta. Nisam siguran sad koju ću epizodu prvo da izbacim, da li ono koju smo snimali prošle nedelje ili ovu. Verovatno ću ovu, pošto imamo specijalnog gosta danas, da nastavimo podcast posle godinu dana u stilu. To je Dušan Soda Nikolić, bolje ga znate kao jedna polovina duo jakog podcasta, ne znam kako ove najave da radim, ozbiljni stručnjaci, inače moj kolega s posla, pa hvala što si došao Sodo. Ništa, hvala što si pozvao. Nadam se da će ovo gostovanje da ti bude u rangu sa gostovanjima na televiziji, da, pa kako? Na poslu. Ma šta televizija, to je... Znači, ja sam kao što mi radimo u Žiški, napisao par stvari, čisto da imam temice za svaki slučaj, ali neće vam trebati, iskreno. Ma ne bre. Gle, bukvalno sam napisao, otkud Soda i ja drugari, znak pitanja. Aha, znači, prvo, jel me ti smatraš drugarom? Naravno. Dobre. Pre svega, pa onda tek kolegom. Da. Pa onda tek... Podcast, ne prijatelj, konkurencija. Konkurencija, ali dobro, to je tek negde tamo. Pa da, samo da kažem, znači, šta je bila fora? Evo, iza kamere je Neda, koja je slušala vas bukvalno od tipa drugog podcasta kad se izbacili. A mi smo isto tad u to vreme izbacili da je bila jedna od prvih Patreon... Da, Matreon, mi to zovemo Matreon, Matreon. Pošto kao Patreon, kao... Kapiram. Patrijarhalno društvo, Patreon, pa mi smo onda terali Matreon. Jel isto košta Matreon i Patreon? Da, isto. Dobre. Isto zato što to prave, to nije naša platforma, inače ne bi bilo isto. To je internacionalna. I onda kao. Ima smisla. I Neda mi je rekla, u stvari, za vas i poslušao sam par podcasta. Bio sam u fazonu, ne. Ne, bio sam u fazonu, super su cool. Ne znam ni koje su teme tad bile. To je baš bilo na početku, ali nije bio Tinder. Ne znam šta sam gledao. Nije ni bitno. Uglavnom, ja slušao vas i gledao sam, zapratio odmah na društvenim mrežama da vidim kako izbacite klipiće i ovo i ono. I vidio da ne izbacujemo klipiće. Ali, dobro, izbacivali ste uvijek one najave, za najave, da? I onda, brate, sam se ja nervirao, pošto sam bio u fazonu, brate, ja ne, kako širiš podcast, koji tip sadržaja treba da izbacuješ ovo ono. I onda sam se prijavio za Žiška praksu i ti i ja smo krenuli da radimo nedelju dana razmaka. Da. Ti si moj seniorni kolega, stariji kolega. Da, u stvari za malo. Ali kao, ajde, to je bilo neko od kasnijih pitanja, ali jel misliš da ti je malo kao rad u agenciji pomogao što se podcasta tiče za promociju sadržaja ili bilo šta, ili način razmišljanja ili nešto? Pa ne znam, mislim kao... Nije kao toliko način razmišljanja koliko kao samo razmišljanje. Nisam kao pre toliko... ni razmišlja nešto o tome. Mislim, ni sad kao nije da nešto imamo neki, ne znam, sednemo Zdravko i ja pa tu planiramo, ovako ćemo, pa ćemo, ono, kao prosto, nemam pojma. Ne, i sad kad pričaš kao kako širi podcast, ja nemam pojma. Mislim, ja ne znam, da li nas kao malo usralo, da li smo kao krenuli s tim kad je bilo tek novo, pa smo ili kao mnogo i znamo ljudi iz Kruševca, pa su se oni svi delili ili ne znam. Dobro, to sigurno ima. Pa, ako pozoveš neku i poznatiju osobu i ona podeli kao... Mislim, ne znam, i sad kad pomislim kao, sigurno dosta ima tu mislim, ne znam, Zdravko je napravio logo, ne znam, neku najavnu špicu kao ono iz novine i šta ti ja znam i kao možda i to bilo ljudima zanimljivo. Ne znam, meni bi, jer kao neobično je malo. Tako da, ajde, vratit ćemo se i na agenciju i na podcast inače, ali hoću da te pitam baš za tebe, ajde prvo za ljude koji ne znaju, pošto kad god upoznaš nekoga od mojih drugara i sve, pošto se mi družimo privatno ovako, nismo samo kolege, uvijek te pitaju kao zašto Soda. Ne znam, jesi pričao tu u podcastu zašto Soda? Pa možda jesam, ali Zdravko zna i onda što bi me pitao. Ne znam, pa Soda zato što Ćaleta zovu Soda, zato što njegov Ćale bio sodadžija. I onda i mene u nekom trenutku su počeli zovu Soda, ne znam, čudno je bilo. Zato što ja sam inače zovem Dušan
I svi su me, ja mislim, do nekog trenutka zvali Dušane, Dule, nemam pojma, Duco. Sad mislim me zove neko Duco. Tako Duco me zove, ne znam, sestra od tetke me zove Duco i ne znam, možda isto još neka tetka ili tako nešto. I niko više. A Soda su u nekom trenutku počeli ljudi me zovu i onda je vjerojatno to bilo isto zanimljivo ili što god. Ali eto, to je kao priča. Deda pokojni mi je bio sodadžija, pravio sodu, klaker i te zebancije. A šta je kvalitetnije? Soda vode ili kisela voda? Pa soda sigurno. Čim je, nema toliko. Manje ima pa je skuplja. A ne, a znaš to, kao bili smo u Novom Sadu u nekoj kafanici i kao mi kao špricer naručujemo i mi navikli ovdje kao donesu ti flašu kisele i donesu ti bokal vina i sve, a tamo baš soda u vodi u onom, znaš, kako se zove? Sifon. Tako zove, da. Pa ti sipaju baš do jaka. Dobre zebancije, odmah ti bude zanimljivo. Samo mora paziš, zato što možeš da zato što možeš da pritisneš jako i onda da izleti iz čaše i onda nisi ništa uradio. Tako da mora da paziš. Ali dobro. To jeste, da. Dobro, to nismo uradili. Dobro, zašto ozbiljni stručnjaci? Što se tako ne znam isto, ali se sećam da smo sedeli, nešto su došli Zdravko i Marija kod nas i onda smo tako razmišljali kao kako će da se zove, ne znam, ozbiljni stručnjaci je fora kao nismo, mislim, ozbiljni, znaš, oni ozbiljni stručnjaci što kao, znaš, kao stručnjaci su, ne znam, više kao fora nego nešto ozbiljno. I ne znam, nekako se kao, sad mi ima smisla potpuno. Dobro, posle 2 godine možda sam samo vikao, ali na dosta pitanja baš imam odgovor, kao ne znam, jebik izvini. Lagano. Ali nema, znaš, kao nismo tu razmišljali pa kao, znaš, nemam pojma. To je jedna stvar, kao kad sam ja se bavio ovim podcastom pre godinu dana, ja kao mora kamera da izgleda ovako, moramo klip ovako. I onda kad sam krenuo pričam s tobom, kad sam krenuo da radim na Žiškinom podcastu i sve, ukapiram koliko ništa nije savršeno. Desi se da zvuk ne snimaš, kamera ne radi, izbriše ti se epizoda koju si snimio, kao 100 gluposti i onda se malo kao nekako relaksiraš. Da, opustiš se kao dobro, znaš, kao, pa da. Ma dobro, kao ako nema sad. Ja sam čak i u početku pričao Zdravku kao, ma dobro, šta će nam realno kamera, kao će snimamo zvuk, kao okej, što da stavimo, kao bi, ajde, ne lupeti. Kao moramo to. Mislim što onda bez toga. Jeste odmah na početku imali 2 kamere? Da, ali smo, u stvari, jesmo bre. Čekaj se setim, imali smo onaj moj aparat, mislim, možda čak isti model. I imali smo, Zdravko kameru, neku drugi aparat, ne mogu setim sad, brate. Ali imali smo, mislim, 2 od starta. To mi je bilo mnogo smiješno, kao kad sam ja bio kod vas u podcastu, pogledajte tu epizodu, baš je dobro stand-upu. Mi pričamo i samo u jednom trenutku ti ovako i kao, ček, stala kamera. I ja kao, okej, šta ćemo sad? I ti kao, pa ništa, samo čekaj da uključim. Pa zato se ja čudim kao šta ako stane, kak je zima. Samo je pusti. Jer mi smo čak i na početku imali onu tranziciju koju imamo na početku i na kraju epizode. Crveno-belo što se menja. I onda kad god nešto nam nismo mogli lepo da recnemo, samo nalepimo to. Mislim, jer kao generalno mi kad snimamo imamo deo od 10, 15, 20 minuta zavisi i kao otprilike uvek znamo, znaš šta se ili onda ako nas prekinula kamera samo secnemo negdje gdje se razgovor onako prirodno završi i onda kao nastaviš tako da samo smisli neku tranziciju. A što se ti zoveš, ajmo da rešimo? Brate, pa slična priča. Mislim, šta je bila fora? Meni je druga rekao bukvalno, znači mi smo počeli podcast pre godinu dana, ovo je bilo pre 2-3 godine, mi kao, brate, mi kad se napijemo, mi imamo najbolje priče i kao, bukvalno pričamo i razrešimo neke situacije, Ovo bi trebalo čuju drugi ljudi. Kao. Da. I onda kao bila je neka ideja prvo da to bude pijani podcast i da se mi svake nedelje napijemo pre podcasta i onda da upalimo kameru posle 2 sata pijančenja i onda da ti slušaš. Znaš, kad odeš negde i slušaš pijane ljudi, kao u fazonu si, brate, šta ovi pričaju, mi smo htjeli da budemo ti ljudi. Ali na kraju ništa od toga, bilo je nas trojica, smo snimali prvi 10 epizoda, nas trojica,
I kao, brate, ajde ovako, podcast da bude, ajde ovako, ono, i na kraju nesuglasice, i kao, ne možemo više se ovim bavimo, i samo sam ja nastavio, ali kao, šta je bila ideja? Mi ne možemo ništa da rešimo, ništa ne znamo, ali se zovemo ajmo da rešimo, pošto svake nedelje imamo drugu temu i rešavamo neko pitanje, razumeš? Ovo će da bude kao... A šta ćemo da rešimo ovde? Će da vidimo. Naprimer, podcast. Aha. Zagrcnuo sam se, pošto ništa ne rešavamo, ali kao... da, nemam pojma, imali smo prvo teme, ne znam, prostituciju, pa kao da li treba da se rešava, znaš, pa muzika u Srbiji, pa filmovi u Srbiji, pa ovo, pa ono, pa kao iz raznih uglova, i baš smo imali neku cool dinamiku, pošto bi ja malo pripremio epizodu, je komšija moj koji živi ispod, ti je prosječan lik s ulice koji, razumeš, nije znao ko je Dua Lipa, razumeš, ili nešto, i imali smo ovog jednog lika koji je kao pravnik, ali je on isto debil, imali smo cool dinamiku, i kad su oni odlučili da neće više, sam bio fazon, pa dobro, ništa, to je to. Podcast se završava, kao šta sad. I onda mi Neda i moj drugar Mirko, kao, ma ne, ajde, mi ćemo da ti pomažemo, nađi samo goste i nastavljamo. I onda sam snimio još, na primjer, ne znam, 6, 7, 8 epizoda, 3 epizode, zašto sam prekinuo podcast pre godinu dana, krenuo sam da radim, i paralelno snimio sam 3 epizode, od koga je jedna bila baš dobra, i izbrisao mi se, znači komp mi crko i sve mi se izbrisalo, i bukvalno sam pao u depru, znaš, dobra epizoda, nosio sam gomilu opreme u Novi Sad da snimimo za vreme Exita. Aha. Znaš, i kao... vrate, što nisi mogao da povratiš kao... Ništa nisam mogao da povratim. I baš sam se smorio, pošto je baš bila dobra epizoda, ali jebg. A o čemu bila epizoda? Pa kao Exitu. Znači, bilo je kao, pijemo koje pivo pre Exita, pričamo šta će se to veče desiti, ali to ti je to što ti kažem, kao meni u glavi toliko kao mora sve savršeno bude da ja nisam imao taj mindset posle kao kad se nije lepo snimilo sve, kao ništa, mi nemamo čime se bavimo sad, kao kraj, razumeš, ali evo, prošlo godinu dana, malo mi sad se vratio gas i kao ajde. Da se vratim. Ali jel misliš kao sad, ajde, video si, radiš i na Žiška podcastu i imaš svoj, i ne znam, bio si kod nas i tako dalje. I ti mnogo više pratiš podcast od mene, ajde, to ćemo kao verovatno pričamo. Ali, mislim, ja ne znam, meni se ne čini da je toliko bitno da to bude baš savršeno sve. Hoću kažem za podcast konkretno, ajde kao kad gledaš, ne znam, šta još ljudi rade, lupam, ali bilo šta što je na internetu, čini mi se da nije kao toliko, ti kad gledaš, ne znam, video od nekog youtubera, super zanimljivi su to, ne znam, zanimljiva montaža, zanimljivi su, u principu, znaš, ali tebi ako kamera nije 4K, to ti je okej skroz, razumeš, ako je iz telefona malo mutno, treba se kao to je okej, ako je sadržaj i sve ostalo, zanimljivo. Više je do mene kao ličnosti osobe, ja sam prso i onda kao, znaš, ali to bukvalno, ako čekaš da sve bude savršeno, nikad ništa nećeš raditi. Nikad ništa i kao bolje da izbacim nešto što polu okej izgleda, polu okej zvuči, nego ništa. I kao, sve više se prilagođam na to kao okej je. Ne mora da se bude super ne mora. Elem, hteo sam da te pitam još jednu stvar u vezi tvog podcasta, kao pravim podcast, ozbiljni stručnjaci, jel si od početka znao da ćeš sa Zdravkom ili si onda kao imao intervjue sa nekim drugim ortacima i kao, možda ću s njim. Pa nisam, jer mislim ne bi ni bio kao, ne bi mi ne palo na pamet da imam podcast, nije ni meni palo na pamet u stvari. Nego Zdravko. Ma da. I Zdravko je bio u fazonu, znaš, kao više on to i pratio i zna, a i on kupio mikrofone i tu neku miksetu što je kupio, kad sam živjeli zajedno, bio u fazonu, ne znam, našao neku neki kao starter pack, ili tako nešto, tako sam ja razumeo, gdje imaš tipa mikrofon, ne znam, slušalice i neku miksetu i kao, brate, da li da kupim, znaš, 30.000 košta, koliko, ja rekao, pa kupio, znaš, kao... Ne plaćam ja. Znaš, i onda to kupio. Više on voli te zebanci da... Dobra, čekaj, šta je njemu bilo? Mislim, kao znam, pričat ćemo sad baš o tome, bukvalno je sledeće. Ne slušaš podcaste, znak pitanja. Znam da smo pričali, da si ti u fuzonu, slušam par podcasta, nisam neki fan, kao, jel znaš, odakle je cela ta priča, mislim, zašto si ti hteo da kreneš?
Pa ne znam. Čekaj, pa šta sad? Prvo, zašto smo mi hteli? Okej, ajde. Zašto smo baš podcast, kao što nismo? Da, odakle, jel to bi imalo veze što je to, pošto vi kad ste krenuli, to je bilo, lupam sad, 6 mjeseci nakon što je Galeb krenuo podcast. I onda, jel manje? Sam lupam. Pa ne znam, mi smo prvu epizodu izbacili tipa početkom juna, tako nešto, 11. juna tačno, kao ne znam. Pa bio rođen. Pa da, ali mislim snimili smo i mnogo ranije, prvo smo nasnimili x epizoda, ne znam tačno, i onda smo kao puštali, tako da smo mi prvu epizodu snimali, ja mislim još u tipa martu, april ili tako nešto, znaš. I sve to spreme, ali u principu, pa ne znam, isto kao ono što si ti rekao, sedeli smo i kao priča nešto, i kao bilo bi do jaja da ovo sad mi snimamo, što bi bilo dobro da imamo radio emisiju, kao, ne znam, nekako smo se skontali po toj liniji, pošto mi nismo nešto, mislim, znali smo se, ali nismo družili pre nego što počeli živimo zajedno. I onda smo se na nekoj toj kao liniji našli, gde, nemam pojma, tako nam eto nešto palo na pamet, to jest kao više Zdravku nego meni, i onda ajde, kao, znaš, da sam, kao, ja ne verujem da bih sam, ne znam za njega, ali kao ja sigurno sam ne bi ništa kao tu pokrenuo. A ovako smo, ja mislim, obojice jedan drugog, kao, ajmo, znaš, kao, malo, I zbog toga smo kao krenuli, a što podcast, pa kao, imali smo jedan live na YouTube-u gde smo kao, hteli smo da puštamo kao muziku i da ide kao muzika, da bude non stop uključeno na 24 sata i kao ide muzika i onda u nekom trenutku kad nešto hoćemo mi da pričamo, sednemo i kao pričamo, da nemamo kao raspored ili nešto, nego kao eto. Međutim, ne možeš da puštaš muziku kao tek tako, pošto jeli, to smo isto naučili, Žiški ima to autorska prava i te zebancije. A isto, ali imali smo jedan live, YouTube live, gde smo puštali tipa 3-4 pesme Bojan Tomovića, 2 pesme i još tipa još 2 neke i nešto znači to je toliko. A jeste na početku, kad ste to isprobavali? Pa još pre nego što smo imali podcast. A pre toga? Da, pre nego što smo imali podcast, da. I to je gledalo tipa 4 čoveka, znaš. Mnogo je zanimljivo što, na primjer, pa da, mislim, baš je bilo, nije ni zanimljivo bilo. Ali ima to nešto, ne znam, moji drugari su kad smo bili u srednjoj školi još, oni su bili godinu dana mlađi i zakupili su kao domen ili kako se ide, i imali su svoj radio koji se zvao Radio Jazbina i imali su, ne znam, puštali muziku, tako zezali se, razumeš? I sad kad se setim kao, to je baš dobra zajebancija. Mislim, ne znam, kao pričaš nešto, još ako hoće neko ti sluša, super, nemam pojma. A šta bi ti bilo kao, koji ti je najgori deo oko podcasta, koji ti je najomiljeniji? Da možeš sad da kažeš, osoba XY ili program ili šta god preuzima ovo, a Zdravko i ja se fokusiramo ne znam, na to da dođemo samo i snimimo. Najviše smara nameštanje opreme. Mada ja to eskiviram vrlo, vrlo uspešno. Uvoliš Zdravko. Da, ja kao tu se nešto vrtim. Ali u principu Zdravko, vidio si i sam to namještari, zato ja ni ne znam. Šta se, znam kako ide, ali onda ne može taj kabel u turu pokazati, zato što sam ja njega stavio da sam ga malo proširio, pa mora ovamo. I onda kao, jebote, ne može čovjek ne ti pomogne. I tako da to me najviše smara. Ne znam, htio sam da kažem kao montaža, ali mi je u poslednje vreme zanimljivo da pravim kratke klipove, to jest kao reelse i to. To mi je zanimljivo. Sad, malo manje mi je zanimljivo da montiram celu epizodu, mada realno ni to nije neki proces sad, bog zna kakav. Ti u principu sinkuješ, nalepiš jedno do drugog i onda samo kao malo seckaš, znaš, i nije tu. A moraš da preslušaš celu epizodu. A to je fora što samo moraš, tebi ako treba epizoda sat vremena, ti realno potrošiš 2 sata dok izmontiraš. Realno najbrže moguće. Tako da, ali ne znam sad da, na primjer, da neko mora da montira epizodu umjesto nas, opet bih ja morao da gledam i da kao tražim zanimljive delo, ili da mu kažem ili nešto, jer kao te klipove i to opet ne znam kao koliko mislim, ne znam kako bi neko drugi mogao da nešto zanimljivo. Ali si tu za vreme podcasta?
Kao ti pričaš sa Zdravkom, znaš, iz prve ruke koji deo podcasta je bio dobar. Ne znaš, meni je to, evo, ova poslednja epizoda što je sad izašla, što je sad aktuelna, meni je to bilo ultra zanimljivo dok smo snimali, meni kao da pričam i mislio sam da sam kao wow, super, znaš, sve je bilo zanimljivo. I onda posle kad sam slušao sa fuzonu, pa dobro, okej, kao ništa posebno. Da. I neke delove, kao znam ja, zapamtim ono dok pričamo ovo je kao možda cool mesto da se iseče ili nešto, ali opet to zavisi, to tek posle realno vidiš. Čak i dok montiram prvi put, na primjer, onda prođem, obeležim neke stvari koje su mi zanimljive, onda kad dođem do njih drugi put preksutra da seckam, sam uzmano, ovo nije toliko zanimljivo. Tako da, ne pojem. Dobro, fino su vam krenuli ti klipići i izbacili TikTok. Da, krenuli smo da stavljamo i na TikTok i na Reelsu, pa znaš kako, mi smo imali kao, donekle imali smo zapravo, kad smo rekli nemamo ništa kao dogovoreno, imali smo nešto kao u smislu, izbacimo najavu, to jest kad izbacimo epizodu za Patreon koji ide dan ranije, onda izbacimo kao to jest kao cover ili kako se zove već, onaj vizual sa kao nazivom epizode. Na Canvi klikneš da se zarotira, i kao to izbacimo i onda sutra dan kad izađe zapravo epizode imamo video do minuta, koji je kao isečak iz epizode, koji je najava, kao je izašla epizoda, evo, i u stvari čak i nije tu najava, tu samo imamo nešto kao zanimljivo iz epizode. A da imaš nekoga da edituje, da vam namešta cenim da bi izbacivali više od jednom nedeljno? A ne bi. Ma ne bi. A jel bi imao nešto možda ekskluzivno za Patreon? Pa ne znam, to sad zavisi. Jeste pričali o tome ti, Zdravko? Pa jesmo, pričali smo, ali znaš šta, mi jedva i ovako kao nešto postižemo da snimamo, još kao nešto dodatno. Pa nekako, to ti kažem, ali da imate osobu da... A znaš šta je fora? Što kao, ako već snimaš neki kao zanimljiv sadržaj, malo je kao, mislim nije bez veze, malo kao sad snimaš samo za Patreone. Mislim, to jeste poenta Patreona, ali nekako smo više u fazonu, kao ako ljudi hoće da nas podržavaju, neka nas podržavaju. Kao nećemo da nas ljudi podržavaju zato što da vome, da. Jer kao nekako onda, a šta ti misliš? Jer kao ti u principu treba sad imaš svoj sadržaj regularni i onda smisliš neki drugi sadržaj koji bi realno trebalo da bude podjednako zanimljiv ili bolji čak. Znaš, mislim bolji. Ti imaš podcast i onda ajde smisli sad kao kratku formu podcastu u kojoj ćeš da pričaš samo o tome i tome. Ili, znaš, da nešto bude kao što bi bilo zanimljivo i drugim ljudima, a ti ćeš da kao... Znaš što ti je fora? Tipa ja znam neke podcaste, provjeri sam se snima, ne da. Znam neki podcast ima komičar Andrew Schulz, ne znam li ga znaš. Znam. On ima, u jednom trenutku imao 4., 5. najpopularniji Patreon na svijetu. Oni su imali preko, ne znam, $120,000 mesečno. I oni su imali ekskluzivne epizode. Sad šta je... Znači, taj Patreon, ja ne mislim da mora da bude samo ekskluzivne epizode. Vi da imate merch, možeš da imaš popust na merch, na primjer. Možeš da imaš, ne znam, Q&A-ove sa tim. Meni su Q&A-ovi okej stvar, jer kao onda, ajde, umjesto da, znaš, svi... Mada nije kao da smo mi nešto toliko popularan podcast da sad, znaš, ljudi se kolju da nas pitaju, jer u principu, ako nas pitaju nešto... Ljudi su ljudi i svi žele, ako plaćaju nešto, dobiju nešto za uzvrat. Pa, dobro, jasno. Ja sam isto podržavao par ljudi na Patreonu neko vreme i bio u fazonu fino, podržavam te jel sam izvukao nešto iz toga i prekinuo sam u nekom trenutku, razumeš? Tako da kapiram iz tvog ugla, ali isto kao, bilo bi bolje i za vas i za te ljude koji vas prate na Patreonu da imaš. Možeš da kažeš da nije fair prema ovim... ljudima koji te inače prate na Instagramu. Jer mislim imaš kao ljudi koji nas baš kao ja sad ni ne znam tačno ko su nam, mislim ne brojim Patreon svaki mesec, niti kao... To bi bilo, na primjer, cool da imate pre podcasta listu imena. Pa i meni, ali kao šta to, ja razmišljam kao šta bi meni znači, kao ja da mi kao neko čita, to rade podcasti, to rade svi, idete kad je odivna špica ili imaš čitanje, to neki podcasti koje ja slušam rade, kao hvala i onda kao isčitaju imena, ja sam fazonu kao kao neko ima satisfakciju od toga stvarno. Veruj mi, slušaj ovo, vi da postanete za 3 godine
radio, talk show, duo, ovo, ono, ljudi će kaže i ja sam ga podržavao na Patreonu. Evo, gledaj, uđi u 302. epizodu, ovo, ono, znam ljude koji su bukvalno tako podržavali, imao si repere koji su preko Patreona i drugih platformi krenuli svoje karijere i oni su rekli, ja sam ih sa Patreona podržavao. Ljudi hoće da budu tu kao prvi, pa dobro, hoće to da budu deo tog ekskluzivnog kluba i sve. Pa dobro, ali mislim ti onda u kom god trenutku da... Pa dobro, da, kapiram. Pa šta znam. Mislim, ali kao koliko vremena, znaš šta je fora, što opet sve ovo i kao i ja što, i Zdravko ja što radim i ti što radiš, u principu je hobi i nešto radim sa strane. Ja imam utisak da se baviš baš time, ne mogu ništa drugo radiš. Mislim, ne bi imao nikakvu vajdu od toga sigurno par godina, ali kao ti da se baviš aktivno lupom Patreonom, stvaranje sadržaja za Patreon posebno, da juriš sponzore, da ne znam nija šta već radiš sve, što bi kao da ideš ka tome da ti podcast bude jedini posao, ti moraš da posvetiš svoje puno radno vreme tome i da opet par godina ili nešto ne profitiraš od toga. Nemam pojma, ne znam koliko ti misliš da treba, šta ti misliš kad bi ti, na primjer, sad stvaraš sadržaj dodatni neki za Patreon, recimo, jel bi ti to ja mislim da bi mi oduzelo realno isto koliko za još jednu dodatnu epizodu. Možda ne celu. Možda čak i više, brate. Zato što kažem, to ne mora da bude dodatna epizoda, to može da bude merch, Q&A, može ovo, ono, dodatno vremena. Pa dobro, ne dodatna epizoda, ali kao... ti od 1%, 2% tvoje ukupne publike u stvari financiraš, ne znam, 50% para koje zaradiš. Mislim što je kao, pa jeste, da, samo što, ja sad gledam kao skoro smo nešto ušli na Patreon i kao, ne znam, kad smo pravili žurku za rođendan i kao u fazonu, kao, daj da vidimo kao da imamo neke pare na Patreonu da možemo da, kao, znaš, iskoristimo za potrebe slavlja. I kao, ništa nismo skinuli odatle, stojno, ne znam, koliko već. Mi kao, dobro, okej. Nije to toliko kao puno da znaš... Jasno. Mislim, to je dok se zarola. Pa, jes. Ne znam koliko, kao, šta ti, ajde, baš me interesuje me kao tema Patreon i to, kao, jel misliš da su ljudi, ja mislim da vrlo mali broj ljudi u Srbiji ima kao, podržava preko Patreona to. Ma da, ali ja se ne slažem to, slušaj. Ne, ali kao generalno da taj način podrške nije toliko kod nama priroda neka. Znaš kao, neće ti padne na pamet, nemaš ti taj osjećaj kao, evo, ja sam sad kao... Nije kao Twitch streamovanje, pa znaš kao, gdje imaju Ameri stalno baci. Da, kao to je kod njih baš dosta, da šalju donacije, da ovo, da ono. Jeste, slažem se skroz sa tobom. S druge strane, kad je Galeb krenuo svoj podcast i on kao, ok, imamo Patreon, PayPal, ne znam nija šta, ali kao, naši ljudi, naše tržište. Ja ne volim sve te priče kao, mi smo takvi ljudi. Brate, imaš gomilu ljudi u inostrancu. Brate, ja se sećam, vidim jednom, ne znam, u 2 nedelje, u mjesec dana da je vas rešerova neko iz Švajcarske, iz Nemačke, ovo ono. Sada, razumeš, da pravite možda neki dodatan sadržaj za te ljude, oni bi platili 5 i 10 evra da vas podrže. Da idemo kao Aca, Lukas i Ceca u Švajcarsku za ogromne pare. Ja bi to radio. Pa ne, imaš onu ribu, kako se zove ona, s YouTube-a? Ona žena komičar. Pa ne znam na Ne, da išli si ti da je slušaj. Dinja. Ona ti je kao krenula s YouTube-a, imala neki nastupe ovdje i onda turneje po cijeloj Evropi radila. Samo za naše gastas. Vidiš to, Nilo, eto, to je već, vidiš, sad već pričamo o pravim novcima. Zanima me, brat, od kad se znamo od pre godinu dana i pričamo stalno o ovom i stalno mi kaže, nemamo vremena, ovo ono. Jel biste bili u gasu da vam neko dođe i da kaže, evo ga, agent, producent, neki asistent, neko da dođe da vam pomogne lupam, da vam kaže, ja ću radim sadržaj, hoću 20%, lupam, da potpišem ugovor na narednih 5 godina. Znam da ti deluje smiješno, kao nije od čega 20%, ali kao... Mnogo je bre 20%. Pa ne znam, ali šta onda, to bi značilo da mi treba da damo otkaz na svojim poslovima i da se bavim samo podcastom.
Pa ne, dođe neko i kaže, hoću budem partner sa vama. Ili da kao on sve juri goste, juri... Naprimjer. Ali to je fora što kao ni mi sami, u principu, mislim da, ne znam, nije... Morao bi da bude baš neko ko, konta šta bi nama bilo zanimljivo, koji bi... Jer u principu dosta, za naš... Zato ti služe producenti. Pa da, ali kao... Može da pogleda vaš sadržaj i kaže, aha, dovodimo ti... Pa da, mislim, ne znam, nemam pojma. Šta sam htio da kažem? Da, gledam, mnogo mi interesantna bila priča kada si mi ti rekla, gledam u Nedu da vidim kameru, jel radi. Kad si mi pričao, kad ste išli na onaj neki event podcast RS, pa si upoznao onog momka sa biznis priče, koji je, evo, brate, od tad do sad, nenormalan rast podcasta i sve, ali, brate, ja mislim da on, ili ako ima nekoga u svojoj ekipi, je dosta kao sistematično išao. Pa vidi, ja mislim, kako se sećam i ako sam ga dobro razumeo tad, on je to vrlo je ozbiljno pristupio svemu tome i bio u fazonu, ja ću sad to da kao radim i to je to, znaš. On je isto, mislim, on se bavi isto marketingom, digitalni marketing. Ubaci neku ključnu reč. Pa, znaš, kao biznis konsultant. Pa sve to u jedno. Pa da, ali kao, znaš, on hoće da se bavi, da bome, preduzetništvo i sve to i kao, prosto mnogo je ozbiljnije tome pristupio i naravno ima uspeh. Sad, možemo pričamo o tome kao znaš kao, skoro smo još pričali kao koliko su popularni i kao većina popularnih podcasta kod nas su, mislim većina, sad pričam možda bez veze, ali kao biznis podcast i preduzetništvo i to, te teme. Jer imam utisak da kao, ako slušaš podcast kod nas, verovatno te to interesuje. Znaš kao, ne znam, ljudi koji slušaju podcast, verovatno veliki broj ljudi su preduzetnici ili kao to, lože se na biznis. Ja mislim da ima tu još jedna stvar da oni naplate, lupam, 1.000-2.000 evra gostovanja i mogu da roknu 50 evra na sponzorisanje. I dobiješ, i ti kao gledaj ovaj podcast, ima 5.000 pregleda, 10.000 pregleda, koliko god hiljada pregleda, ali dosta toga je u stvari plaćena promocija. I dosta tu znači, pogotovo kod tih biznis podcasta i šta ti ja znam, sigurno znači dosta i to što, mislim, poznaješ ljude koji on će biti zanimljivo da dođu podcast, znaš. Ja da znam kao ne znam, ne znam koga bi zvao, ne znam. Bukvalno sljedeće pitanje, kad ćete Galeba da dovedete u podcast? Ne znam, ma nećemo Galeba da dovedete. Oni, kod njega u podcastu su ljudi vas spominjali. Pa da, to su ovi iz podcast RS, da. Ne samo oni, imam osjećaj da je više gostiju vas spominjalo kao dobar primjer. Pa ne znam, ja znam samo za taj jedan put. Ti si nešto tizao, brate, na storijima, kao Galeba, zovemo, pa je bilo ona forica za 1. april, rečko, kad je bilo ono... Meni je zanimljivo da se zebavam s time, Zdravko to nervira, ali meni je kao to zanimljivo. On misli da ja volim Galeba Potajna i da želim da dođe naš podcast, ali... Samo mi je kao zabavno, kao meni je zabavna ta kao fora gde smo mi kao prvi, drugi podcast u Srbiji, jer kao smo posle Galeba kao popularni, mislim, nismo sigurno, ali ja volim tako da mislim. I meni je kao zanimljivo da se zabavimo na tu foru gde smo mi kao sad, znaš, ne znam. Šta misliš, eto, rekao si biznis podcasti, misliš da su uspešni pošto gomila ljudi koji slušaju podcast su biznis ljudi, a kao, evo, Galebov podcast, brate, ja se smijem s Nedom, lik dovodi od, ne znam, tekvondo majstora do, ne znam, filozofa, fizičara i, ne znam, dovodi poznate DJ-eve, na sve strane ljude, hoću da kažem, nema neku nišu. Što misliš da je, na primjer, taj podcast kao najuspešniji u regionu, čitam, ja mislim. Da. Uz onaj inkubator. Znaš i taj podcast u Hrvatskoj? Da. Čuo si bar? Da. Ne znam sam gledao, da sam slušao. Oni uglavnom sportiste dovode, kao da pričaju o sportu. Pa, mislim, ne znam, popularan je zašto dovodi zanimljive goste.
Dobro, ne ali znam on kao dobar host i sve to, pripremi temu. Ovo. Pa da, pripremi temu, ali ne znam, to je kao ozbiljni podcast kod nas. Kao, ne znam, mislim kao što je popularan. Pa ne kao, zašto je popularan, jel misliš da je dosta vrednosti baš to goste, kao? Pa da li bi on da je mogu da dovodi random ljudi, da li bi bio, ok, možda ne toliko popularan, ali... Pa zavisi ko je random ljudi. Da. Ako dovedeš kao zanimljive random ljude koje, znaš, onda je to ok, ali ne znam, mislim imaš, ja mislim da na primjer konkretno naš podcast nije toliko, mislim, zavisi sigurno i od gostiju, ali više je to, ta neka naša zajebancija, atmosfera i onda, a opet imaš onda podcaste gde je bitno, mislim, konkretna tema, kao o čemu pričamo, šta, kako, i onda ćeš, na primjer, da gledaš neku epizodu, a neku ćeš da preskočiš. Koliko je kod vas bitno tema, koliko je bitan gost, šta misliš? Pa mislim da je gost bitniji. Mnogo puta. Zato što kao može da bude... Jel znaš kao, jel su vam te epizode popularnije nego kad si ti Zdravko sami? Pa ne znam, to je nešto što kao... i mi mislimo, nekako mi smo stekli utisak da ljudi dosta puta dobijemo kao neko nam kaže kao meni je super kad ste vi vas dvojica samo kao, znaš, opet onda nekome drugome više to zanimljivo, nemam pojma, u poslednjih i baš dosta epizoda smo mnogo više samo nas dvojica, kao ne znam, mislim, meni je to okej, volio bih opet da nam dođu goste, ali sad smo u nekom tranzitnom periodu što se studija tiče, pa je malo nezgodno, ali ne znam šta bi volio, možda bi da napravimo anketu možda, ne znam, mada i to mi je kao bez veze, kao ljudi više volite kad su gosti tu ili kad smo samo mi, i onda kažu gosti vi svojite. I mi kao, ne... Dobro, čekaj, htio sam da te pitam, a šta je bilo kao, evo, 2 godine radite podcaste, 2 rođendana se proslavili, sad je uskoro 100. epizoda. I da, mora smisliti, u stvari, kao, otprilike smo smislili, šta će bude 100. epizoda. Kao, šta ste naučili iz, 100 epizoda pravljenja podcasta? Da priprema nije bitna. Šalim se. Pa dobro, za vaš podcast ne znam, je to. Pa da. Vi da se pripremate bio bi gori podcast. Ali mislim, meni je zanimljivo kad se pripremimo u smislu kao za neke epizode što kao, ne znam, možda zapišemo nešto, kao kad smo pisali ili, onda kao, možda smo da, kao nismo odmah smišljali ili, ali kao, pre nego što smo seli, kao zapisali smo neke stvari. Tako nešto, to mi je zanimljivo. Ne priprema kao sad ja da istražim sve živo, nego čisto kao, ajde da pričamo o, ne znam, parama, i onda Zdravko uzme i pogleda kao 10 najskupljih stvari, ne znam, šta god, razumiješ? I onda kao čitamo i komentarišemo. Više, kao, to mi je zanimljivo. A više mislim da kao, imali smo, na primjer, šta je fora? Kad sam bio bolestan, nešto ih trebalo izaći epizoda, nismo imali, i kao ajde da snimimo, ali pošto nisam mogao da idem, mislim nisam kao hteo da idem kod Zdravka, pošto je onda bila korona i to, ajde kao da snimimo preko Skype-a ili Zoom-a ili čega god, i onda smo kao krenuli i onda smo se mučili bukvalno sat vremena, kao nismo mogli da snimimo ništa. Kao ne zbog tehničkih problema, nego nije kao, nema smisla, nije to taj razgovor. I više mislim da je to kao, zbog toga što se naš podcast baš zasniva na tome da smo mi kao na našoj nekoj dinamici, kao zebancija, mnogo je bitno kako smo i on i ja raspoloženi i da, znaš, kao, meni nekad, kad sam smoren i idem da snimam podcast sa smoren, sam kao, znam sam, da će ovo sada bude sranje epizoda, bla bla. Ali u stvari ne bude sranje epizode jer sam smoren, nego kao samo bude sranje. Mislim da si htio da me pitaš neko važno pitanje. Pa, eto. Pričali smo o... ti si rekao kako veruješ da podcast je najbolje da promovišeš kratkim klipovima. Da, to smo pričali dok su bili isključene kamere, možemo o tome. Da, ja sam uvijek u fazonu, brate, kao što duži podcast, to bolje, zato što podcast u stvari služi kao dugi film koji onda isečeš
Znači ti možeš da snimiš 3 sata podcasta i da iz 3 sata podcasta izvučeš 3 klipa po 5-10 minuta i to je super podcast. Što se ograničavaš uže što se vremena tiče, ok, možda će taj podcast biti gledani pošto je kraći pa ljudi su u fazonu hoću ja kliknem i za to imaš one timestamps, možeš da obeležiš od kad do kad ste pričali o kojoj temi. Pa ja kao razmišljam kao kako bi izgledali timestamp za naš podcast. Kao to, pričamo o bulji. Da. 3 minuta. Ovdje vam je dobra fora, samo kao pola minuta. Ne, ali kao, baš verujem u tu popularizaciju podcasta kroz YouTube klipove, znači 5 do 10 minuta da kažeš, i klipiće, TikTok, Instagram i to. A misliš kao da ljudi vide na Instagramu ili na TikToku im izađe na TikToku, na Instagramu verovatno vide ljudi uglavnom koji te prate, ali na TikToku kao izađe i onda oni kao dođu i gledaju dalje tvoj podcast. Ili misliš da je to samo klasika, kao više ljudi će vidi, znaće, pa kao, znaš, od velikog broja ljudi koji vide to, mali broj će možda se zakači. Baš to. Ti da izbacuješ vide na TikTok i da dobiješ jednomesečno 100.000 pregleda, to ti je lupa mesečno 10 novih ljudi koji će da ti gledaju podcast stalno. Razumeš? Da. A od 100.000 ljudi, to je ništa. Razumeš? Ali to zarolaš par meseci pa će od 100.000 ljudi da dođe 100 da gleda. Pa 500, pa ono. Ne da i ja smo bukvalno saznali, ja sam saznao za neki podcaste kao isključivo preko TikToka itd. Imao on jedan podcast, eto, da spomenem i ovde, ako neko traži cool podcast da sluša, podcast But Outside, što sam ti rekao, svaka epizoda im je sat vremena, snimaju podcast samo napolju i dovode random ljude s ulice. Sad, to može da podsjeća, uglavnom nemaju strukturu, nemaju temu, baš ovo, ono, imaju samo gde snimaju. Ispred McDonald'sa, ispred sex shopa, ispred svadbe, ispred... Nisu bili na sahrani, dobro. Ali tako neka mesta, znaš. To je zanimljiv baš koncept. Ali šta je fora? Njih dvojica su i stand-up komičari. I kao, znaš, oni dođe neki treći mogu baš dobro to da rade, razumeš, da razvuku cijelu priču i ovo i ono. I super je koncept. Oni su imali i kao svoje uživo podcast žurke. To je sad i Galeb imao, jel tako, Nedo? Da. Jedan podcast je imao uživo. Ne znam, to su cool stvari kao drugi načini da monetizuješ svoj podcast. Pa da, eto, ali kao, ajde, pošto se zove podcast, ajmo da rešimo, kako da rešimo onda monetizaciju podcasta? Kako da zaradimo pare, da. Brate, pa sponzorstva, pa majice. Pa znam, ali kako. A ne za majice, to je nešto bez veze da pravim. Ali svoda, to je, ja smo baš o tome pričali, kao mora sve savršeno ono, što ne izbaciš stikere? 100 dinara 5 stikera. A ne, pravo stikere. Ali to je kao... Ako bi se napravili stikere, kao davali bismo verovatno ljudima x broj stikera. Super, zalepi negde. Uloži, vi ste nešto malo i u sponzorisanje sadržaja. Da. Ne znam, sponzorišeš sadržaj, pravi ekskluzivni Patreon content. Samo kreni nešto pa vidi kao, ne, znaš, ti si mi pričao kao sponzorstva, ovo, ono, nisi iscimo za to. Pa, brate, ne mogu ja da cijem. Realno vam je vreme 2 godine kao neki mali sponzor. Da, vreme nam je da imamo našeg prvog. Vreme je za prvog. Pa dobro, ali kao... Pa ne znam, ali kao šta, ne možeš dođeš i da kažeš samo, ajde sad nam kao vi dajte pare. Kako to? Oni treba tebi da dođu, to hoće kažeš. Pa ne znam, a? Jel kao to tako izgleda? Jer realno koliko ti radiš kao... I ti radiš isto to. Da, kao, šta ti radiš? Koga se javljaju ono i ti šta ti radiš kad ti... Javljamo nadležnom timu i nikad ne javiš nadležnom timu. Pa i da javiš, ja to radim, svi iz Žiške koji slušaju, ja javim. Javiš timu, ali kao koliko zapravo, to jest klijent, ali kao koliko... se takvih saradnje realiza. To je u Americi mnogo bolje. Zašto? Zato što imaš mnogo firmi i onda tebe može i neka mala firma... Pa mislim, možda bi ti mogao ovdje da nađeš, ne znam, možda bi ja mogao da uzmem i da kao, znaš, kao komšija preko puta pravi toalet papir i onda njega da reklamiram. Ali kao, šta mu znači reklama ako on od te reklame neće zaradi ništa, u smislu da njegov biznis... Brand awareness.
Ne, ali a on radi kao to već, razumeš, uspešno. Ali sigurno vaš podcast ima neku vrednost, razumeš. Sad vi možete da ponudite neke smiješne. Znači, ja bi bukvalno krenuo od toga 20 evra, 4 epizode mesečno ste sponsor i uzmeš 20 evra i staviš da ti neko edituje podcast. Za 20 evra ću ga editujem ja. Pa lupam, znaš, ono nešto nađeš, napraviš majicu, uložiš u, ne znam, opremu, ovo i ono. Znaš, mislim, nemam pojma, kao, imate nešto cool, brate, nađi se s ovim likom biznis priča, pitaj ga, evo. Daj kako da zaradim, a ne, on će nam naplati, brate. Ako ga pitamo nešto, on to mu posao, brate. Ne znam, ja, mislim, kao, da kažeš, svi koji rade za marketinške firme su mnogo pametni ljudi ovi, ono. Da su stvarno mnogo pametni, stvarno mnogo dobri, radili bi svi za sebe nešto. Da li bi bili neki lupom konsultanti? Ali je lako da radi, ja mislim da baš nije lako radiš za sebe. Mislim da je to... Da si sam svoj šef, pa kao, brate. Pa to je gore nego da radiš, ne znam, kod privatnika, pošto mi radimo kod privatnika. Da. Pozdrav za Skokije. A za Gorana? A ja ću Gorana, ti Skokije, ja ću Gorana pozdraviti. Goran nije moj mentor, nego Skokije. A, zbog toga kažeš, aha, okej. Ne, ali kao, znaš, kao, realno, da možeš ovo znanje koje imaš iz agencije da tako lako primeniš i da vaš podcast preko noći postane senzacija, ti bi mogu i to da probaš full time da radiš. Realno nije lako, brate. Pa nije, ali isto ne zavisi samo, ne treba samo ja da pređem full time da ga radim, onda mora i Zdravko. A mislim i on ima svoj posao. I kao ja, mislim, ja volao bih da se ja bavim podcastom, ja bih volao da se bavim kao, ne znam da li bi mi bilo kao zanimljivo da se bavim samo podcastom, jer čak i da ostanemo da radimo samo podcast i da zarađujemo od toga, verovatno bismo u nekom trenutku bili u zonu, ok, aj sad da, ne znam, snimamo, lupam, reklame, ili ajde da otvorimo našu agenciju marketinšku, sad lupetam, ali razumeš šta ću kažem, kao, da li je podcast dovoljno veliko polje kojim ti možeš da se baviš samo time, čak i kad zarađuješ njega. Možda u ovom nekom periodu... Razumem, ne zauzimati dovoljno vremena i dovoljno... Pa ne znam, kao, verovatno, kao kad ti razviješ to do nekog nivoa, gde ti možeš da zarađuješ od toga, ili imaš ekipu oko sebe, verovatno, ako već imaš ekipu, mislim, to je produkcija, bukvalno. Ti imaš, ako imaš razvijen podcast, imaš svoju produkciju, ili imaš produkciju koja radi za tebe, ili šta god. Mislim, meni bi bilo zanimljivo kao, aj sad još nešto pravimo s tom produkcijom. Da, jasno. Znaš, ne znam. Tu imaju ovi razni komičari koji imaju svoje podcaste, njih ta produkcija i snima svako večer kad nastupaju. Znaš, i onda koriste i to. Da. I ti zaposliš ljude full time i dobijaš content i za stand-up i za podcast i ovo. Da, nemam pojma. Pa mislim... Kaži, bilo bi super da to može tako lako. Ja mislim da i ovi veliki podcasti imaju problema. Veliki podcasti, nijeko da kod nas ima ne znam koliko, ali mislim da i oni čak nemaju, Bog zna koliko, mislim ovo sad priča na pamet, možda imaju, ali imam utisak da nema toliko sad tu ne znam koliko para. Mnogo je teško da ti, pogotovo što, ajde sad već kao podcast se popularizovao, verovatno više firmi i brendova hoće da te sponzoriše i to, ali dalje ja mislim da nije to kao ako si na TikToku ili na YouTubeu, ako si YouTuber ili ako si... Mada tehnički mi smo YouTuberi, šta mi imamo? Naš podcast je na YouTubeu. A jel ste radili ili... ovako. Da li ste radili ili ste razmišljali da radite nešto isključivo zbog popularizacije podcasta? Da budeš u fazonu... Da budeš u fazonu kao, ok, ovo nije u duhu našeg podcasta, ali ako uzmemo ovu temu, ako dovedemo ovog gosta, ako ja sad kažem ovo, to nisam ja, ali će dobiti preglede, ajde da idemo s njim. Pa ne znam. Ja te napamet pitam, nije kao... Ne, znam, ali kao ne vidim, nismo imali nijednog gosta kog smo kao ciljano nešto birali, jer prvo mi nemamo pristup, kao, znaš, komu god hoćemo gostu, moramo da ga znam ili da znam. Odbili neki, sad, ne znam, da kažeš, popularni ljudi, da ste izvali, da se vas odbili? Pa nismo nikog popularnog zvali, ja mislim. Kao jesu nas odbijali, ali ne popularni ljudi. Ne, kao,
Imali smo kao ljude koji, ne znam, nisu tu ili ne mogu ili šta god, razumeš, ili se ne kao zbog vremena. Ali nismo zvali niko ko je kao toliko popularan. Mislim, znaš. Ja sam tako, to mi je bilo mnogo smiješno, pre nego što sam prekinuo podcast da pravim, mi je bilo, zvao sam mog drugara iz srednje škole koji je brat Vladimira Štimca, znaš Vladimira Štimca, košarkaša, pa sam zvao mog drugara iz vrtića koji nije hteo da dođe na podcast, koji je sin Ramba Amadeusa. Ja sam bio u fazonu, pa to ti je kao kad krećeš s podcastom i sve, nisi dovoljno popularan da dovedeš Ramba nego ili Vladimira, nego sina ili brata kao, i to je tem. Pa ne znam, ali ne znam čak ni kao koji bi to poznati gost bio. Znaš, kao ne bi sam pozvao sigurno samo random poznatog gosta, znaš. I moralo bi da ima nekog smisla, kao što zovemo sad... Bi zvao Acu Lukasa. Acu Lukasa? Pa ne znam. Bio bi dobro on za vaš podcast, ja mislim. Pa možda, nemam pojma. Ne znam. Nemam pojma. Ima ta doza neke randomnesa, kao ja kad razmišljam o vašem podcastu, kao neko ko je dobar u improvizaciji i koji ima kao interesantno da kažeš... Pa više tako može se zajebava i da se nešto ne znam, vređa. Jel to vibe kao vašeg podcasta? 3 lika piju pivu u dnevnoj sobi, mislim kao ti Zdravko i gost. Pa da, kao pričamo, kao kad bi se upoznao s nekom, naš koncept to stalno kao... pričamo je da kao kad sretneš nekog na žurci, ne znaš šta, ti, otkud znaš Jovanu i ti onda kao kažeš, pa idemo zajedno, radimo, i ti si astrolog i onda kao, pa da, šta, kako to? To je neka ideja. Gde ti kao kad bi neobavezan razgovor, onda sretiš neku osobu, upoznaš je i onda kao hoćeš da pitaš neke stvari koje te interesuju. Kao kad bi ja upoznao tebe i kao stand-up, ne seri, šta, kako ti se prijaviš tamo i šta onda? Na žurci ne bi se ni čuli, trebalo bi 2 minuta. Pa dobro, zavisi, možda ne kao žurka, seljka, znaš, kad dođeš nekog kao tvom rođendanu, recimo, znaš, kao tu smo, sedimo, muziku. Ček, gdje imaš? Samo drži blago. Nemoj tako jako, nego blago drži. Ne, dobro, samo neće da je zoomiran, ne može zbog svetla. Čekaj, sad ću. Ne može da ga fokusira. I sad crveno. Malo duže, treba. Ništa, vraćamo se, tehnički problemi manje više. Da, pa dobro, jeste taj vibe kao, slažem se s tobom, više kućna neka sedeljka, nešto. Ali mi je interesantno ovo kao, kad upoznaš nekoga kao čime se baviš ili imaš kao neki hobi, odakle si, koje si godište, ili znaš ovoga, onoga, ti si, brate, evo živeo kao iz Kruševca si, živeo si u BG-u, sad živiš u Pančevu, ajde nam nešto reći, koja je dinamika, za ljude koji su, okoreli Beograđani, nisu išli nigde, kao šta ti se sviđa, najviše u Kruševcu, u Pančevu, u BG-u? Šta je za koji grad kao najbolje? Da, kao... Pa ne znam, mislim u Kruševcu je najbolji Božić. Aha, što? Pa zato što kao to je, ne znam, ja... Ne znam kako drugi gradovi slave manje, tipa Kraljevo, Čačak, Ivanjica i to, kako kod njih izgleda, ali Božić u Kruševcu ti je kao, ne znam, kao gradsko neko veselje, jer za Božić su ti svi, iz nekog razloga, ne znam što, kao sad ne znam opet da uporedim, ali Kruševljani mnogo vole Kruševac i svi vole da se vrate u Kruševac kad god mogu. Lokal patriotizam. Da, i onda kao a svi uvek su slobodni za Božić i za Novu godinu i 90%. Niko ne živi u Kruševcu. Pa većina ne živi, a opet se svi vrate kao bez obzira da li imaju kao porod, znaš, ili dođu ili šta god. I onda je to... Mislim, ne znam, ti ne možeš da nađeš mesto u gradu kao gdje ćeš da slavi se. Znači, niko ne bleji sa familijom gajdi, ne, Božić se slavi, Božić se zna, znači sve pomalo mora. Ujutro ideš da polaziš koga već polaziš, onda u toku dana treba malo i da poradiš i da nešto pročitaš i da zašiješ dugme ili što god. I sa porodicom i to, i onda uveče da izađeš, jer kao sve što radiš tog dana, kao radiš cele godine i možeš da izađeš, kao hoćeš da izađeš cele godine.
Ali je to, moraš unapred mnogo da rezervišeš mesto u kafani ili ono... Stvarno, Da, kao to je... ogromne su gužve, ne može da uđeš nigde. I svi su po gradu, a još kao ako je malo toplije, ima i to mesto kao u Kruševcu Grizli gde se posle svi skupe ispred bukvalno, na ulici. A šta se od muzike sluša u Kruševcu? Pa imaš što god. Mislim, znaš, imaš baš sam kao skoro, pa preksinac, bukvalno sam izašao kao ovde u grad i bio uzman, vrate, kako mi je lakše bilo smo u Kruševcu, jer kao ajmo u grad, kao nekako zađeš u grad, tu ti je sve kao zoveš ljude, nekako mogu svi brzo da dođu, znaš, kao nekako je mnogo lakše. Ovde si, ovde sve je razuđeno mnogo, znaš, kao imaš drugara koji živi, ne znam, na Karaburmi, onda ovaj drugi je ovde u centru, treći je u Braći Jerković i kao, kako ti sad nekog da pozoveš i kao, ajde u grad. Ti kad si u Kruševcu ili gdje god, manje mesto, kažeš, ajde ćeš do grada, ajde ćeš za pola sata i kao, nađete se samo tu i to je to. Ali... To je za Kruševac, mislim, tu sam odrasao i tu me prosto, ne znam, te neke, srednja škola, sve te priče, to su za Kruševac vezane. Spomenuo si mi nešto ovako privatno, pošto se mi družimo i ručamo zajedno na poslu, ovu pečenijadu. Pečenijadu u Stopanje, da, to smo išli. To moraš mi pričati. Da, to moramo da idemo, pa sad još malo, u septembru. To je, ja mislim, početkom septembra ili tako nešto. Ja sam već najavio Nedi, on je rekao da dolazi, ali obavezno, to je ono što ti... ali treba da se vide ti događaj. Mislim, mi smo bili jedne godine i to je, bukvalno smo bili u šatoru koji je pored škole osnovne. I to je bio petak neki, ja mislim. I pošto pečenjada, ja mislim, to traje, nije samo jedan dan, nego kao traje par dana. I ne znam, obično čak i dođe za pečenjadu neko tipa, lupam, Tropico Band. Ne, možda baš Tropico Band, ali kao dođe neki, nije Tropico Band, je previše moderno. I to bude, vrate, baš... Dobro, znači... ali kao ništa, odeš tamo, ješ pečenje, Stopanja ti je poznata po pečenju. Alkohol. Pa da, špricer, pivo, rakija, šta god hoćeš. U Vojvodini, gdje god sam bio uvijek prvo, ja gledam kao šta će piješ i default opcija je svuda špricer. Da. U BG-u ja mislim da je pivo, a u Kruševcu... Pa u Kruševcu, pa vinjak mora, jebik. Jel da? Šalim se. Da, vinjak nam je kao vinjak, je Rubin vinjak, ali... To zbog sponzora više, da. Kao, jel se cirka... Pa nije toliko. Mislim, kao moje društvo, ne pije, znaš šta, vinjak je zajebano piće. Mislim, pio si ga i ti sigurno i pio, to je, ne znam, to je baš kao, ko piješ vinjak, odmah znaš da ćeš da se upropastiš. Ali ne znam, pa isto, pivo, rakija, špricer volimo isto da pijemo, ali ne mogu kažem sad šta je, pa isto kao pivo, nema pojma. Dobro, znači šator, zika, hrana, zezanje, društvo. I gogo igračice ima što nisam znao da ima na pečenjadi. Sve vreme čekam, rekao neće spomenuti. I onda smo, vrate, ali ne znam, meni je mnogo, mislim, ja nisam imao puno iskustva s tim i onda mi je neprijatno, što kao jedeš pečenje, a ovdje ti je gola dupe i igre. A čekaj, a šta je, jel ti one donose rakiju, pa još kao... Ne, one kao, mislim, igraju tu fore, pa fore, verovatno da im daš kao pare, ali ja sam bio u fazonu, vrate, kao mi smo studenti, kao nemamo mi pare, onda, znaš, kao, idu od čovjeka od stola do stola i kao tu igraju i onda im ljudi daju pare i... Gle, ja inače ne bi, ali kao turista u gradu osjećam da poštujem lokalnu tradiciju. Ne, treba da se, naravno. I mislim da ukoliko neka osoba tipa, recimo je da kažemo devojka je u fazonu nemoj to da uradiš, ti i dalje treba da ispoštuješ. Pa moraš da poštuješ pravila. Kad si u Rimu, kako kažu? Kad si u Kruševcu, budi kao pare gogo igračice. Guljama, da. Slažem se. Dobro. Ali znači, može, ja bih volao da se to poseti ove godine. Mislim što da ne. To je vikend. Ja te smaram za to baš dugo vremena i rekao sam i Mimiška da ide s nama, ali sam hteo sad da spomenem tu u podcastu da imamo video dokaz, da ukoliko može, ne evo, odemo... samo da vidimo kad je i dogovorimo se za vikend, odemo i super, šta. Može. Imamo u Kruševcu ide da spavamo, sprovedemo vas tamo lepo, domaćinski sve i sviđa mi se. To je to.
Dobro, ajmo dalje. Znači, to je Kruševac. To je Kruševac, da. Beograd je, pa mislim, to je po etapama životnim, Beograd je studentski dani, isto kao, to ne znam. Boga mi ti si master radio? Pa da. Znači, baš dugo si bio u BG-u. Pa da, ja sam bio u BG-u 10-11 godina, živo. Pa ne znam, mislim, super je... Jel imaš taj trip? Mislim da nemaš, zato te pitam, pričao sam sa Nedom, Nedi je sad 10 godina mature bilo. Meni je bilo prošle godine. Pa da, tu ste ono. Da, i ona je u fazonu, brate, ja kao nemam osjećaj, znaš, kao da sam baš kao 10 godina, ti si ceo odrasli život, ozbiljan, kao u drugom gradu. Da. Jel si ti uvek u fazonu, ne, kao Kruševac, kao u Beogradu sam privremeno, ja sam iz Kruševca, osjećam pripadnost Kruševca. Pa to je taj neki, ne znam, lokal patriotizam, što si rekao, ili što god, gde ti, mislim, ja se ne osjećam, ja ne bi nikad u životu rekao sam ja Beograđanin, niti sam kao ikad rekao da sam iz Beograda ili nešto. Kao, ja sam iz Kruševca, to što živim u Beogradu, jer sam tu studirao i kao, mislim, normalno, nego ali nisi osjećao neku kao, znam gde se nalaze kafići, znam gde su kafane, osjećam kao da je ovo malo moj grad. Pa jeste, mislim, kao osjećam da poznajem isto taj grad i da, nemam pojma, imaš, mislim, stvoriš neki odnos prema svemu tome. Ali ne znam, ja sam uvijek gledao na to, ja sam iz Kruševca, kao tu sam rođen, tu je moje, znaš, kao detinjstvo, sve te uspomene iz tog perioda su tu i kao to je sve super. Trenutno sam u Beogradu, mislim i to je zanimljivo donekle, jer kao dođeš u Beograd kad si na fakultetu i onda, znaš, odjednom imaš svu slobodu da radiš, mislim, svu slobodu, kao radiš šta god hoćeš, tu su ti drugari koji svako ima svoj stan i kao principu, bukvalno možeš da odeš kod drugara u 12 da piješ pivo i da kao neće niko ništa ti kaže. I onda, znaš, kao istražiš, mislim, kao da si kolektivno sa svim svojim zemljacima iz Kruševca došao u neku novo mesto i sad svi zajedno to i, ne znam, nekako doživljavati, istražujete. Da, nekako i rasteš, mislim, ti realno... Da, ali isto kao puno mislim, kao uspomene koje ti stvaraš u konkretnom gradu, sad Beograd, Kruševac, šta god, to su kao, mislim, tvoje uspomene tu. Sad, šta znači kao da sam ja iz Kruševca ili iz Beograda ili šta god, znaš, kao ja imam isto neke kao jake, bitne uspomene na delove grada Beograda i kao šta mi se desilo na Zelenjaku i šta mi se desilo kod Mostarske petlje i ne znam ovamo ili u ovoj ulici ili onoj i kao to sve isto donekle izgradilo tebe kao ličnost. A čekaj, okej, studentsko doba, onda si počeo da radiš od kuće online neko vreme i onda već, ajde, kad smo počeli da živimo zajedno, bio si u fazonu, okej, selim se iz BG-a. Pa kad sam, nikad BG mi je bio super, ali BG je meni baš zbog toga što sam kao došao iz manjeg grada i u manjem gradu, i kao u Kruševcu, ja ne živim u centru, nego živim kao u elitnom delu Kruševca, ali živim na brdu, kao, znaš, i nisam u centru, znači čak i u Kruševcu sam van grada, nisam u gradu i meni više prija da budem u manjem mestu gde je kao tempo malo sporiji, gde možeš da kao isto to, da odeš čas nešto da uradiš, ne mora se peglam ceo dan jednu stvar samo da uradim. Znači bilo ti uvijek u glavi da nakon faksa i svega... u trenutku kad kao krenu da razmišljaš, ne znam, o porodici i tamo vamo, onda već si u fazonu je kao nije baš BG. Još smo živjeli na Karaburmi i kao, vrati, treba živjeti na Karaburmi, da mi, znaš, nekako bukvalno ja imam, znaš kako, u Kruševcu, ja sad u Pančevu ne živim toliko dugo, ali nekako imaš utisak kao, lupam, sad, zamisli imaš dete i ga pustiš i kao, znaš, ima ograda neka normalna dokle može da ide, gde može da ide. A ti kao kad si u BG, ako si na Karaburmi, te dete može sedne u busu i da ode u piznu materinu negde, ne znam, gde i kao za jedno veče da ode. Znaš kao, mislim, može iz Pančeva da ode u BG, ali
nekako, ne znam, lakše ti je da pratiš sve to, nemam pojma. Nije da pratiš, nego da... Do duši Karaburma, imam par drugara, baš znaju da Pa Karaburma je kao zloglasna, ali meni je Karaburma isto jedan od najlepših perioda u životu. Eto, na primjer, kao Karaburma, znaš. Meni je Karaburma deo grada koji je meni baš lepe uspomene ostavio i lep period života sam mnogo proveo tamo. Isto kao što sam u Kruševcu proveo neki, mislim, lepe godine života. Samo što mi je ovo skorije, još se više sećam i još mi onda, znaš, kao, mislim, nekako jako. Tako da, nemam pojma. Dobro, i evo sad si u Pančevu godinu dana? Pa nije, manje od godinu. Pola godine možda. Nije pola godine, lažem više, ali račune od nekog novembra, decembra, znači pa koliko, 7-9 godina, 9 mjeseci. Bio sam kod tebe, mnogo imaš lepu kuću, onu baštu iza sve. Mislim, ne poznajem dovoljno Pančevo, mi deluje da si baš blizu i samo kao izlaze iz grada. Centar je blizu tu. Kao imam isto par ljudi, par kolega, znam par ljudi koji su se iz BG-a preselili u Pančevo i čuo sam od tog bivše kolege da kao dosta Beograđana se seli. Dosta, da. Pa znaš kako, ja mislim da je to ljudi kontaju da im više prija možda nekima. To malo život u manjem mestu i verovatno je nešto jeftinije, mada nije nešto ekstremno mnogo jeftinije u Pančevu. Mislim, stanovi, ne znam ja šta. I da kao, a možeš da živiš u Pančevu da radiš u BG-u. Jer evo danas kaže Sanja kao, nje treba sat vremena do stana u Zemunu da živi. Kao, meni toliko treba do Pančeva. Nema neki, znaš kao, nema razlog. I sad sa tehnologijom, mislim, ti ne moraš ni svaki dan da ideš na posao, možeš radiš od kuće. I evo, to je super uvertira da pričamo za kraj. Imam pitanje za agenciju. Evo, godinu dana radimo u Žiški. Radimo nekad od kuće, nekad s posla. Kako si se snašao u tom svetu, kako ti deluje? Evo, za neko ko, kao meni često neki drugari i sada, eto, ja sam malo mlađi od tebe, pa imam neki drugare koji su pre par godina završili faks ili nisu išli na faks pa su krenuli nešto da radi i hoće kao da uđu u svet marketinga i kao u fazonu su ali kao kad nemaš radno iskustvo teško je da uđeš. Neće niko da te primi, da. Kako si se ti, evo, prvo kao prijavio, kako si dobio posao, a kako si se posle snašao, jel plivaš, plutaš, mislim da se održavam nekako na vodi tu. Ali, pa ništa, ja se prijavio, meni je isto u nekom trenutku kao, ja sam to predavao sam Kinezima, radio od kuće, radio 4 sata dnevno u fazonu i zarađivao više nego što radim sad. Ali nekako sam osjećao da to nije, znaš, nema perspektivu nikako taj posao. To je super, mislim, bukvalno ja sam taj period koji sam živao baš na Karaburmi, gde se, pazi, živao u ulici sa još 6 drugara. Znači, ja i Sara, tu su bili Dule, Aleksa, Mija, Miksa, Andrija je bio niže i Dika je bio na Mirjevu, to isto blizu i kao, svi smo bili tu, znaš, radio sam od kuće, radio sam malo sati dnevno, zarađivao sam super i kao idealno, ali u nekom trenutku, ja sam skontao da ti Kinezi to ne mogu baš da, znaš, previše je to dobro da bi bilo istinito predugo. Kao, bio sam uzao nekad će to prsne. Pa ja sam već čuo da manje časova imaju ljudi, da je sve teže i teže. Pa jeste, ja kad sam krenuo kao u fazonu, ok, već kao bi trebalo, realno traži neki kao stvarni posao i mislim, marketing mi je delovao kao nešto zanimljivo, ako nisam imao pojma apsolutno, kao kad bi sad teo da se bavim programiranjem, kao znam, kao šta je programiranje u nekoj široku definiciju, ali nemam pojma šta to zapravo podrazumeva i onda sam tako krenuo kao malo da istražujem tamo ovamo i mislim da mi je drugarica Milena rekla za Žišku i da oni imaju praksu, posla mi link. Mislim da je ona. Ona radi u agenciji? Ne, ona radi festivale filmske. Ona je bila gost u podcastu. I ja sam onda kao super praksa, znaš, kao prijavio se i
onda znaš, već test i to. I kad sam otišao na test, bio sam uzmano brate, kad sam vidio kao pitanja i sve to, bio sam uzmano brate, da ja volim, kao ovdje mi dalo je da bih mogao da radim. Ajde samo, evo, da dopunim malo, kao test imaš deo o marketingu, imaš kao kreativni pitanja, deo, da, i imaš kao matematiku, ali ta matematika je bukvalno... Pa više kao financije neki, kako? Da. Ali taj kreativni deo je stvari najzanimljiviji. Pa zanimljiv, da. Najzanimljiviji nekako, ne znam, ja sam najviše vremena proveo računajući na matematiku, znaš, jer sam bio u fazonu kao, brate, da li smijem da kao moram ručno, ne mogu digitronom i onda se tu peglao, kao izblamirat ću se, ne znam, da pomnožim tipa 1,70 puta 3,4, kao, nisam to sebi dozvolim, nebitno, ali kao, to je, imali smo taj test i onda... posle intervju i tu sam kao imao, što Goran kaže, jedan od najgorih intervjua u istoriji Žiška. Ali dobro, to Goran kaže, tako da... Pa ne, mislim kao bi imao sam loš intervju. Meni kao tad sam bio u zonu, pa dobro, kao bio je, okej, ništa posebno. Nisam kao briljirao, znao sam da bih volao da radim tu, ali da kao, ne znam, ajde, vidjet ćemo. I onda nisam prošao zapravo. I onda su me posle zvali bukvalno dok sam igrao basket na Karaburmi sa drugarima i kao dali smo ti praksu i ja odmah kao, jel si zainteresovan? A i dalje sam radio Kineze i kao, ja sam odmah rekao da hoću, kao kad možda počneš, ja razmišljam kao časove moram da odkažem minimum 7 dana unapred, znači kao pa dobro za nedelju dana mogu otprilike, čini mi se, možda nisam znao, možda rekao za 2 nedelje, ili tako nešto, jer sam morao kao prvo to da kao uzmem odmor kod da iskombinujem s tim stvarima. Tako da... Dobro, odradili smo i ti i ja 5 mjeseci prakse, krenuli evo posle toga da šljakamo i evo posle godinu dana. Pa ništa, mislim, meni je zabavno i dalje. I dalje se osjećam kao da sam na praksi, dakle. Jer mislim toliko... Pa da, jer toliko stvari još ne znam i učim i nekako, ne pa. To je meni mnogo interesantno, pošto ja kad sam došao nedelju dana pre tebe, Vugi, fotograf mi je prišao i rekao, ja sam Vugi, ali ne moraš ni da mi pamtiš ime, kao ja sam dao otkaz, idem, ne znam, mjesec dana, 2 nedelje, i onda mi je rekao na ručku, pa to ti je simptom kao 2 godine u agencijama, i onda sam pričao s nekim drugim ljudima koji su isto radili u agencijama i kažu, pa da, otprilike za 2 godine ljudi nauče sve kao površno i onda ti je samo odluka da li želiš kao da se usavršavaš, da ideš na više pozicije i sve, ili si u fazonu, ok, naučio sam sve ovdje, ajde sad, znaš, da pređem negdje drugo. Kao... Brand manager, da bude, da radi, ne znam, prodaju, da ide u programere, da šta god. Okay. Ali kao ljudi posle 2 godine, kao to sam čuo, dosta ljudi imaju tu kao neku prekretnicu. Pa jeste, to je neki životni vek, kažu u agenciji, ne znam. Mislim, ali nije samo u agenciji, čitao sam i razne istraživanja, sad kao naši roditelji su radili, ne znam. Pa isti posao 20. godine. A naše i baba i deda su kao ti zaposliš u jednoj firmi, tu si do penzije, to je to. A nama sada u proseku ljudi menjaju na 2 ili 3 godine se menja posao. U proseku. Kao u Americi na svetskom nivou otprilike su iste brojke. Pa isto, pa ne znam, mislim kao jel kao ne znam, bude dosadno, nemam pojma. Mislim, mene baš interesuje, ja kao ne mogu da znam sad unapred kako ću ja se osjećam. Ja mislim, kao i sad, trenutno, mislim da kao neću se moram malo otkudio, šta ja sadašnji znam. Interesuje me da vidim kao baš kako će da izgleda to. Čini mi se da, ne znam koliko je to kao problem agencijama. Ajde sad, nebitno. Znaš, kao da li su u fazonu kao, pa to je tako to funkcioniše, ili su u fazonu, ovo je kao, realno nam ovo jebe koncepciju, daj kako možemo, ajmo da rešimo. Možeš treba pozoveš Skokija i Gorana da ti budu gosti da rešite možda, to. Ali nemam pojma, ja mislim da, ja gledam Žižka sve radi da što duže zadrži ljude, ali kad odu ljudi nekako su svi u fazonu, ok, kao razumem, pa dobro, znaš, nekako taka industrija, taka je vrsta posla, menjaju se ljudi jednostavno i to je to. Nemam pojma. Pa ne znam, možemo baš sa tim da završimo, ne znam, pregrijeće se kamera, ovaj fotoaparat.
To se meni dešava čip kad se pregreje ono svetli crveno. Jel da? To se i Ništa, meni dešava. hvala vam što ste nas slušali, mogu i ovako uzmem, pa da se pozdravim. Pa radi ti ona, bre. Radi ti ona. Ništa, hvala ti što si bio. Hvala tebi što si pozvao. Da znaš, mi ovde u Ajmo da rešimo podcastu, ova naša velika ekipa, zovemo ljude, mi nismo kao vi. Ja ne znam ste vi zvali ponovo. Više puta nismo za sad. Da. Ja sam, brate, zato što sam ja uvijek u fazonu više do teme, do razgovara, nego do samih gostiju, ja sam zvao jednog ortaka koji je bio 4 puta, ali inače niko nije bio, bilo je par puta, 2 puta su bili ljudi, zato što je meni kao, bilo mi interesantno konverzacije s tom osobom, mrzim je da tražim, da pitam ljude, a i ti imaš mnogo dobro društvo za to. Kao, ja sam, znaš koliko sam ljudi pitao i kao niko neću pred kamerom, neću da pričam, a meni tvoje društvo, dosta sam ih upoznao, baš su nekako otvoreni. Pa da, imao sam sreće što imam takvo društvo i onda sam mogu da napravim podcast. Jer to nam je bilo kao ajde, kao ću zovemo on se bavi time, to je zanimljivo, ajde će da ih cijemo, ali onda kao, znaš, nismo razmislili o tome da kao nemamo neograničen broj drugara. I onda sad zovemo druge ljudi koje ne znam. Nove ljude. Naćete nove drugare. Ništa. Hvala što si bio. Slušajte nas i sledeće nedelje ili meseca, ne znam kada će izbaciti sledeću epizodu. Možda za 6 meseci. Možda ćemo praviti Patreon ekskluziv epizodu sa pečenijade u septembru u Kruševcu. Zato se plaća debelo Patreon. Da. 10 evra i onda ćemo te pare iskoristiti za pečenje i bakšiš za gogo igračice. Kupus je 300 dinara tamo, tako da znaš. Može. Odmah, eto. Top, hvala ti, pozdrav. Ništa, hvala tebi, ćao. Vrhić.